Loše vreme, berbu kukuruza sigurno će da uspori, a verovatno na koji dan i da zaustavi. To će neminovno da uslovi zakasnelu setvu ozimih strnih žita. Ipak, prognoze govore da će još sledeće sedmice biti povoljno vreme za setvu. Dogod se nalazimo u oktobru, a nažalost pri kraju smo oktobra meseca, tu oko agrotehnike ne treba nešto menjati, dok ukoliko setva pređe u novembarski rok setve, onda treba povećati setvenu normu, ali ne nešto drastično, to može biti povećanje do 1-10%, znači povećati količinu semena nikako ne više. I ono što bi ja skrenuo pažnju proizvođačima da u ovakvim uslovima ne treba težiti nekoj idealnoj pripremi. Važno je da se obezbede uslovi da zrno koliko toliko uđe u zemljište, da bude pokriveno i da se više iskoristi raniji rok setve nego što ćemo čekati neke idealne uslove da bi idealno pripremili pa onda sejali. Idealno bi bilo da do zime pšenica bude u fazi bokorenja ili da bar uđe u fazu tri lista. S obzirom da se novembar mesec ne najavljuju još uvek neke drastično niske temperature, tako one će dolaziti do 0 stepeni, ali ipak ne u dužem intervalu, mislim da sva pšenica koja bude posejana do kraja oktobra, eventualno prvih dana novembra, negde do 5. novembra, da ima još vremena da uđe bar u fazu tri lista, što bi bilo dovoljno da može uspešno da prezimi, bez obzira kakva zima bila. Karakteristike kasnijih rokova setve uvek su oscilacije u prinosu. Setva u prvoj dekadi novembra smanjuje ga od 10 do 30%.